Jedna dobra sednica, brza, efikasna, i stvarno su nam sve sednice do sada i u 2023. godini bile takve, sa donetim odlukama. Ima tu i nekih povećanja cena, što svakako nije popularno za građane, što se tiče cene gasa, jel tako? Međutim, ja tu želim da istaknem, i direktor Toplana je to lepo objasnio, da je bio predlog i po uredbi nadzorni odbor javno-komunalnog preduzeća Gradska Toplana je doneo odluku gde je mnogo veće povećanje cena, i ako pratimo malo situaciju zbog porasta cene gasa u lokalnim samoupravama, se to povećanje cena kreće od 10 do 30% čak. Međutim, gradsko veće se nije složilo sa ovom odlukom nadzornog odbora Toplane, zato je nije prihvatilo tu odluku, a u isto vreme, zbog stvarnih poskupljenja, doneli smo odluku da cene budu povećane za 6%, jer smatramo da bi veće povećanje cena, onako kako je predložila vlada, da bi to znatno ugrožilo budžet, pre svega individualnih korisnika toplotne energije. Što se tiče povećanja cena, pošto sam krenula od toga, za javna parkirališta, to je 5%, znači, povećana cena, tako da mogu da vam kažem, nama su u gradu i onako cene vrlo prihvatljive što se tiče parkiranja, tako da, ako pogledate, naknada za korišćenje prostora za parkiranje za započeti sat u ekstra zoni je bila 50 dinara, sad je 52. Naknada za mesečno korišćenje parking mesta u crvenoj zoni za fizička lica bila je 1810, sad je 1900 dinara, znači ne radi se tu o nekom drastičnom povećanju cena. Ono što takođe želim da istaknem, što sam sa zadovoljstvom slušala, a verujem i svi odbornici i naši građani, to je izveštaj o radu našeg vrtića Čika Jove Zmaja, šta smo sve uradili u prethodnom periodu i koliki je obuhvat dece. 2015. kad smo pisali LPA za decu Pirota, obuhvat dece u vrtićima i predškolskim pripremnim programom je bio 35%, sada je 71%. I onaj broj od 1600 dece koje su sada obuhvaćena nekim institucionalnim načinom predškolskog obrazovanja, mislim i na decu u vrtićima, a i decu u predškolskim pripremnim grupama, pri školama ili u vrtiću, to je stvarno odličan broj i nikada bolje nije bilo, a sve to zahvaljujući velikom angažovanju lokalne samouprave da pronađe mesta, da proširi kapacitete, da izdvoji svoja budžetska sredstva, da olakša roditeljima da i smeštaj u privatnom vrtiću ne košta po toj ekonomskoj ceni, nego da grad, kao što roditeljima subvencioniše, znači, boravak deteta u vrtiću, u državnom vrtiću, to isto bude i u privatnom vrtiću. Tako da je to nešto što je bilo vrlo lepo čuti, uopšte izveštaj o radu, a i plan za dalji period.